Radovi, crteži i predmeti prve zajedničke postavke ove tri umetnice rađeni su kombinovanom tehnikom. Kažu, inspiraciju svakodnevno pronalaze u okruženju, porodici i sećanjima sa putovanja. Kombinovane su tehnike, crteži na nekom pirančanom papiru, malo su specifične dimenzije i formati, tu neko instalacije više u prostoru. Da, ja radim neke već korišćene predmete, pravim od njih neke nove celine likovne koje imaju neku svoju priču, tako, i radove na papiru. Vijana? Moji radovi su isto kombinovana tehnika, imam crteže na papiru i radim crteže na staklu i onda se igram sa tim kombinovanjem, pravljenim slojeva tih crteža na papiru i crteža na staklu. Ti crteže na staklu su rađeni grebanjem, imam neku mašinicu sa kojom to radim i tako pravim neku priču i neke slojeve dobijam, a teme su... Ima malo nekih portreta ili su abstraktni, negde su konkretniji predmeti ili portreti, a negde su više abstraktni, manje prepoznatljivi. Do zajedničke saradnje, prema rečima Dragane Dragutinović, akademske slikarke iz Pirota, dovelo ih je dugogodišnje poznanstvo sa studija i identičan način rada. Zona bezbednosti predstavlja unutrašnje stanje ovih umetnica, mesto sigurnosti. Dugo se znamo, pripremali smo se zajedno za akademiju, studirali možda na isto vreme i onda smo dugo nekako godina bile razdvojene i onda se desio trenutak neki verovatno da je trebalo da izložemo zajedno, zato što sad si pokazala na izložbi kad smo sve to objedinile da je zaista pravi trenutak i pravo vreme bilo i po načinu rada i čime se bavimo i koje su naše interesovanja. I otuda i nekako naziv izložbe, ja sam pripremala neku samostalnu, ona se zvala Ljudsko stanje, zona bezbednosti. One su imale zajedničke već neke projekte, zajedno izlagale sa svojim izložbama i onda smo, ja i po idejama koje su nekako bile zajedničke, bilo je nekako odlučeno da to bude zone bezbednosti, zapravo naše. Možda to zvuči malo, taj izraz se negde spominje kada govorimo o nekim razgraničenjima, nekim teritorijama, ali je zapravo neko mesto stabilnosti, sigurnosti, nešto čime se mi bavimo, upravo istražujemo po nekim našim unutrašnjim stanjima, porodicama, sećanjima i onda je nekako nama to bilo neko stanje, je zona zapravo. Još jedna zajednička izložba radova ovih umetnica pod istoimenim nazivom biće organizovana 8. maja u galeriji Reflektor u Užicu.